interesantno, koristan savjet da čovjek ne bude od ljudi koji uvijek stremi u pogledu dunjaluka samo gore. Da pogledamo ljude oko sebe, tako mi Allah, samo kad bi insan bio iskren prema Allahu. I da pogleda koliko je ljudi, pazite, ja, Allah najbolje zna, odgovorno smijem reći, oni ljudi koji dole prolaze sad kroz iskušenja u Siriji, i u Iraku, i u Jemenu, Allah najbolje zna, kao pojedinci, za mene su bolji muslimani od nas. Pa koliko je Allah tim ljudima koji su bolji od nas? Vi znate koliko dole ljudi ima kad je u pitanju Kur'an i namaz i noćni namaz i mnoge druge stvari, koliko su Arapi od nas otišli naprijed. To je definitivno. Ja sam živio u arapskom svijetu, kad je u pitanju ibadet i pobožnost, mi ne možemo njima biti ni do koljina. I opet prolazi kroz takve musibete. A mi živimo u takvim nijametima i opet te nijamete ko da ih ne vidimo, ko da ih ne primjećujemo. Pa da insan, braćo moja draga, bude, hajde da kažemo, objektivan, da pogleda ja, rab, šta ja uživam blagodati. Moglo bi to biti malo i bolji, moglo bi, ali moglo bi biti 100 puta gori. Pogledajte dole kada vidite ljude koliki je problem kad neko ima problem, da li je sigurna čast njegove žene i njegove djeci. A pogledajte nas, pogledajte nijameta, pogledajte rahatluka. Pogledajte sigurnosti, pogledajte higijeni, pogledajte čistoći, pogledajte ljudski prava. Tako mi Allaha nijameti. Onma bi nijameti rabbike fehadith. O Allahovim blagodatima govorite. Boži poslanik izišao sa Ebu Bekrom i Omerom, gladni, vežu kamenje za stomak, pa su ošli kod onoga ensarije, donio im vode, donio im datula, poslije im ispeko i mesa, kaže Allahov poslanik, Ebu Bekre, Omere, tako mi Allaha. Bićete pitani za ovo. Izišli smo, kaže, iz kuće gladni, žedni. Allah nas je napojio, nahranio. Čime? Datulama, vodom. Šta mislite da je Boži poslanik imao priliku da popije vodu hladnu, zamagljenu? Nikad on takvu vodu nije popio. On je pio vodu koja je možda čija je temperatura 29-30. I to su za njih bile blagodati. Ti danas imaš, uđeš u supermarket, vallahi, ja lično uđem nekad i 5 minuta razgledam, ne znam šta ću uzeti, svega se zasitio. Da mi je nešto da poželim. Sve lijepo, ambalaža, hladno, fin, neću ovom dosadlo, ovo mi ne odgovara, ovo, po 5 minuta razgledam šta ćeš. Ne znaš šta ćeš. U kakvim smo nijametima. Boži poslanik, voda, hurme, kaže, bit ćete pitanje o tome. Thummele tus elunne, jaume idinanin na'im. U onoj suri koju svi znamo na pamet. A zatim ćete o blagodatima biti pitani. Pa živimo, braću moja draga, u velikim blagodatima. Nemojte dozvoliti da blagodati spoznamo tako što ćemo ih izgubiti. Allah Dželšanu kaže u Kur'anu, Vole in šekertum le ziden neko. Ako vi budete Allahu zahvalni, Allah subhanahu wa ta'ala će vam povećati svoje blagodati.